Српско село, у принципу, сада не можеш да видиш, зато што је омрак. А сва шипторска места око нас имају струје. Па да, ево, очнива, види се. Види се Српски сада, нису уопче не понашел. Знамо као духом, знаш, нема нас. Не, хео сам да кажем, види се ово, више нема и струје, да разумеш. Да, они су. Се то знаш, да. Inače, put koji naša država obnavlja već koliko, 7-8 godine, od te zvanično. Da, da. Ovo još uvijek nije sređen. To je baš i loš put. Znači, katastrofa, to znači, ja ne znam, ovdje je od šteta biciklu dolaziš. Ali eto, Srbija država investira u srpske klave. Razvoj slobodnog duha, slobodarskog srpskog. Znači, ovaj, sad smo izašli iz Gračanice i koliko treba do Latvijih sela? Odno pored i isto srpsko selo. Da, da. Relativno su blizu sela, jedno drugo. Znači, mislim da su nekih 2-3 km iznad sela. Prepostavljamo se. Hoću preko dana jednog dana ti kažem, ovo je odred prava, znaš. Da, da, da. Ovo, tu čak ima i izvorište banjske vode neke, kao, znaš, to. Ovo, Srbi nisu oni kada iskoriste od Trapavi nam čeđa. Da, da. Ovo, viš tamo kako avion sleće, to je Slatina, gdje je, ne vidim. E, sad je go prvo tamo levo, vidiš? Svetlo koje pada, vidiš? Nisam vidim. Vidiš tamo onu redu svetlo. Aha, vidim, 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 da, da, da. Aerodrom, Slatina. Pa čini mi se da smo mi ovuda prošli ovaj, kad smo dolazili za Gračanicu iz Štrbca pa preko Uroševca. Najverovatnije jesmo, da. Poznatni put, znam da smo ovuda išli. Da, neka vrsta skraćenog puta. Da, da, jeste, jeste sigurno, znam da je bila ravnica. Ovaj... Kosovska ravnica. Da, da, da. A ovo tamo je Ajvalija, jel tako? To je Ajvalija. E, pa jeste, to je to, to je taj put, sigurno, znam. Sjećam se. Motor ili auto? Ovo je Srbi. Čim mu nešto fali. Nema pare za sve to čovjek. Da, da, da. Ležeći policajac. Ime, hvala Bogu. Ima je. Tako nas kej poštiti je. Pravi nam ležeći. Napravi ga ležeći policajac. Ali kažu nešto su radili Srbi. Da, da, da. Eto, malo Srma ležeći od nas je. Pa dobro, i to je nešto, jel? Od svog srca i Švedke. Da, da, da. Koje boga mi ima struju? Ne, oni nisu u istoj grupi koji mi Srbi iz Gračanice. Da, Gračanice i Lapi selo znači... Ali Lapi selo, da, Lapi selo uglavnom mora da ima struju zato što se nalazi blizu industrijske zone. Da, da. Sa ove šiptarske fabrike i ostale zelenci. Da, da. I ovaj, oni moraju da ima struju, znaš. U principu te sve fabrike i sve to drži Tači, Čeku i drugari. Da, da. I onda naravno da će oni imati struju, znaš. A ovi Srbi su kolateralno snabdeveni struju. Znači, posledično. Razumeš, ne zato što ih vole više nego nas, nego zbog industrijske zone. I onda budu u grupi koja ima drugačiji režim